I evo nas u trećoj epizodi Minecraft, srpske avanture, srpska posla. I znači dok nisam snimao, malo sam nešto radio, znate ono, sakupljam materijale i vidite šta sam nabavio. I ne, nisam varao, nego što nije mi kažem TMI. I da, naravno još sam sekao drvo, a sam dule drvoseča. Okej, okay, šta ćemo sad? Sad ćemo imamo da pripitomimo naše vuke. Nije vuka, nego vukove, ali jajce. Ja malo... Da budem dramatičan. I naravno sad ćemo pola sata da ih tražimo, koji ja znam. Okej, okay, povucite to, molim vas. Jer... Sad ćemo da ih pripitomimo. Jej, vidi ga! Evo ga Sparky, to je Sparky, nećemo Sparky, zovemo, nazvat ćemo ga Gricko. Može, Gricko. Kome se sviđa da je Gricko, nek stavi u komentare. Da. I drugi, evo vam smo ovdje drugog, evo ga drugi. A drugog ćemo Mića, može. Drugi ćemo nazovemo Mića. Da. Evo ga. Ajde, to ću vam. To ću vam, Mićo. Mić i Gricko. Lepo. E, sad mi još samo nađemo našu kućicu. Evo, vamo ćemo. Ajde, te vuci. Ovo nije vuci, nego vukovi. Ajde, Mićo, Gricko. Ajde, kuc, kuc. Vidite što imam za vas. Vidite. To nam za mene, do. Okej, idemo. Lako pronađemo našu kućicu. Kako mislim da pronađemo ovo ovdje? Ha, stvarno sam bot. I ne, nemojte komentarisati to. Okej. Okay. Epa. Niste vas skočili s ludice. Vas ubijem odmah. Sa ovom svinjetinom. Ajde. Tako. Ajde. Kuca. Kuca. Ajde. Dolazi vam idiote. Tako. Sad ćemo napravimo novu sobicu, može. Evo ovako ćemo popravimo ovo. Ovde. I ovdje ćemo da iskopamo jednu vamu nasad. I ovdje će bude sobica za Gricka i Miću. Da, kao što vidite, napravio sam i ove čestove. Vidite, sad mogu čestovi da se slažu. Ne znam što rekao u prošloj epizodi, sam ovo van kamere radio. Ajde tamo, dođemo, dođemo. Dođemo, dođemo. Tako, a dođi vamo bre. Sedi, tako. Sad mrš tamo. Tako. E, sad imam naše, sad imam kuce. I ja sam srećan. Srećan sam. Da. Sad ćemo malo da se naružamo. I idemo dole. Naravno što piće nemamo. Do. Nemamo što piće. Evo, sad čekajte moment. Moment kija. Evo ga. Tako. Da, ja sam malo morao da presečem video. Ništa strašno. Sad ćemo kopamo. I kopamo. I na nas ubijemo kopanja. Da... Ako možda neki već znaju, ali sam siguran da ću ovdje staviti stepenicu. Znači ako ne budem stavio stepenice, ubite me. Ne doslovno, naravno. I evo ga šljunak, a to je jedna od 10 stvari koje mrzim u Minecraftu. A to je šljunak. Imam je poseban način da se rešim njega. Leti! A možda bi bilo pametno stavimo jednu baklju ovdje.
Ovdje i ovdje. Da. Sad ćemo brzinu i na kojoj smo visini. 49, 48, 47. Da, nije loše. Ali može i bolje, naravno. Kao što vidite, ovo sam prikupio u prošloj ekspediciji mojoj maloj. Dok sam išao. Naravno nisam barao. Nemojte da to spamujte u komentarima. Naravno kojih iko piše. Da, nema ko da gleda moje videoklipove. Ali nije loše. Pazite, prošlo je jednu nedelju dana. I već sam imao nekde oko 20 ovih. Pregleda, manje nelju dana, evo kako je prošlo. Peta. Znači, ovo snijam, nije pa 6-4 dana, ovo snijam u četvrtak uveč. Wow. Okej. Ok, to je bilo glupo. Ispao sam idiot ovde. Bokvalno. Ok, malo ćemo opet ovo koristimo u foru. Kuda sad ovaj šljunak, ne može bude dosadnije. Znači morao baš šljunak da stavio menjkara. Pa dobro, kuljeno. Prave se dobre stvari od šljunka. Dobre stvari. Jeste da je P i B. Pain in the butt. Ali šta će čovjek? Ne mogu ja to ništa. Ovo još ne mogu šljunka. Znači bi se sad bi iskočio u lavu. Sad bi skočio lavu, varite mi. O ne. O da. O ne, ta valja. Nema šanse. Lažete. Da li je moguće? Ko je ovdje? Ovdje, 38. Da, ovdje sam se spuštao bio. E, ja mislim da sam ovdje sve pokupio kako se ja sećam. Ej, da, ostalo još da se istražuje. Čega naravno neće biti sada. No, nema šta da se istražuje. No, dobro. Šta, probao sam na pola sata igrajući Minecraft. Mislim, igrajući ovaj svet. Da. Nemam kada je sad baš vremena, ne znam koliko sati, ali snimat ću još jedno dobrih 10-20 minuta. Može bok pitao je malo iron, vratiti se do stepenice i to je možda to za sada. Nema nikoga, to je dobro. Mada naravno opet imam loš osjećaj. Isto mu dođe i osjećaj i preosjećaj. I vidite što ako pričamo kao o sebi. Što naravno nije istina. Ali šta ću. Mislim da se neko seća ovoga. Zašto nema čudovišta? Da je normalni ovdje. I want some monsters to kill. Yeah. Jebi ga. E pa sad ću nam brzaka sa imao. Da, čuo sam skeletona. Što mi se sviđa. Wow. Smiley face. Kao smo 28. Čujem čudovište. Svugde okolo.
E, bako meni. E pa ja, nažalost, moram da idem. Vidimo se, pozdrav.